Stara baka, godine su mnoge, a leđa nejaka. Godine su teške, zgurila se baka, ali ipak voli i pesmu i šalu, uvek ima priču za dečicu malu. Kad je deca sretnu, u ruku je ljube, a ona se smeši, hvala ti golube. Pa se onda smeste ispod brsne zove, pa poteku priče sve nove i nove. Zamiriše zova od sunčeva zraka, uživaju deca, uživa i baka.